Stara, dobra, narodna pesma kaže: uvek kad sam u Šapcu kraj Save, ja poželim njene oči plave. Mi jesmo u Šapcu, ali ne zbog plavih očiju, nego zbog igre znanja. Tu sam da tražim takmičare da se igramo kviza. Iz ovih stopa krećem u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je Štoperica. Neko voli štrudle sa makom, neko sa orasima, neko sa višnjama, ma neko voli ove divne kolačiće, a ja volim kad brzo nađem takmičara da se igramo kviza. Da li sam našo? Dođi, brat. Ljubi te, brat. Tebe sam vidio, šta će, ti si mi prvi. Imaš, jesi punoletan? Da. Brate moj, care, 19, bo ti si ozbiljan momak, čoveče. Hoćeš da učestvuješ u kvizu štoperici? Zašto da ne? To, majstore. Kako reče, se zoveš, izvini? Nikola. Nikola, Nikola, a.k.a. The Johnny. Jel voliš ti neku strudlu, mak ili ovo ono? Samo sa makom. Sa makom. Kad osvojiš pare, dolazi ovde da kupi strudlu s makom. Evo, odvojite mu to jedno, a mi idemo nađemo pomagače. U stvari, gospodine, da nam pomognete. Da ubrzamo stvar, molim vas da vas pitam. Da li možda znate da plivate? Ja, pa ne, naravno. Ne, ali onda sigurno znate da ronite, tako? Pa malo. Pa malo, onda može. Pazite ovo. Kako se na slovo G naziva tradicionalna gužvana pita nadevena sirom? Gibanica. To je tačan odgovor. A gde ovde gibanica? Ovde samo slatki. Pa nema, ovde su samo slatki. A dobro, hvala vam puno na pomoći, vi ste divni. Sve najbolje vam želim, prijedno, vidimo se posle. Baži. Obavezno, obavezno. Još dva pomagača, brate moj. Dobri gospodine. Znači, Greota, a da vas ne snimimo. Dobri gospodine Greota, da ovakvu bradu i ove brkove ja ne mogu da imam. Znači, ja da se sad umrem, da se opet rodim i još jednom umrem da se rodim, ja ne mogu da pustim ovakvu bradu. Samo ću reći svaka čast. Hvala. Hoćete da nam pomognete? Zanima me samo da li znate da plivate? Ili možda da ronite? Dobro. A da li možda znate parkit i laminat su vrste čega? Pod, šta? Znači, odgovor, podova, to je to, to je to nam je trebalo. Ništa, dolazim posle Aroniju jednu da drmnem, da se spremim za drugu rundu. A, divni ste, hvala puno, hvala na pomoći. A, divno, kaka gospodin. To je to, dva pomagača, treba nam još jedan pomagač. Treba još jedan pomagač, još jedan pomagač, ima još jedan pomagača. Ljudi moji, ljudi moji, nudom broj jedan, nudom, nema. Počet sam da licitiram, kao ili redi, onda redan. Dobar dan, štiri da nam pomagate, divne damo, dobar dan, štoperica. Johnny, Nikola, divan, Johnny, 19 godina, vidite kako je fin, mlad, čaroban. Pratimo, ništa, idemo zagrljeni, ti i ja, da nađemo, brate, pomagače. Možda smo i našli. Ako vidi, ako nastupimo malo opasno, znači sad odem, neću križem, halo, hajde da nam pomognete. Eto je to, okej. Okej, može. Halo, majstori, hoćete da nam pomognete, braćo? Može. Realno, mogli ste nam pomoći. Realno, braćo, mogli ste, brate. Tako, brate. Tako je, brate, braćo, čujte ovo. Znate da plivate? Da. Bravo, majstori. Kad ste naučili? U osnovi. Jesu vas, ko mene, kad sam bio mali, odvedu na more i samo... Paka! Nije baš tako. Zato ja imam traume, a vi ste tako divni. Pazite ovo. Narodna poslovica kaže, dok jednom ne smrkne, drugom... Ne smane, smane. Pa braćo, kidate, ne da ste gotivni čarobni, nego ste puni znanja. Hvala mnogo, divni ste, gospodo, ostanite tako čarobni, gospodo. I love you all. Ćao se. Evo ga, radite se. To je to. Moraš malo, da... Gospodine, dobri, naravno da može, dođite, ja se slikam, ali prvo da vam kažem, samo da kažem nešto. Samo slika. E, može, može. Ali da vam kažem, ovo je Johnny. On ima 3000 dinđi za garantovanu sumu. To niko ne može da mu uzme. Da. Mi sad idemo u rundu broj 2. Znači, odradimo jedan selfarić i onda idemo tu do... E, gde ima štoperica? E, tu je negde. E, tu je. E, bravo. Idemo do štoperice i vi da ne budete publika. Jel može? Braćo, to, burazeri. Onda idemo u rundu broj... I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Nikola, Johnny, a sa nama je i Bata Crni. Sklonio se od kiše, sklonili smo se i mi. Kako im ovaj lep pončić? Molim lepo, izgleda ko Sancho Pansa. Ali nije Sancho Pans, nego Sancho Pas. Kaka glupa fora. Iskreno. Vidi, još 60 ovakvih i mogu da postanem neki stand-uper. Moguće. Šta misliš? Moguće. Da li mi želiš karijeru gotivnu kao stand-up komičar? Pa, ili da se verujem bata... da bi mogao da uspeješ. Brate, ja ne verujem, ali hvala ti što veruješ u mene, brate moj. Prvo pitanje za tebe, Nikola, kaže ovako. Kako se naziva slika na kojoj je umetnik naslikao samog sebe? Vreme, sad. Portret. Portret.
samog sebe. Autoportep. Kako si rekao? Autoportep. Pa tačan odgovor, Nikola, malo te zbunjujem. Autoportep, jeste, publiku me, gde ste mi? Nema crni, publike. Aplauz, crni, crni, zalaj, crni, kaži, abab. Crni, nemoj me prodati ti. Ništa, okej, okay. Crni nam se javlja. Autoportret, tačno odgovor. Ti možda crtaš, slikaš, vajaš? Pa u slobodno vreme, ali nisam baš dobar u tome. Kako nisi, čoveče? Daj da im neki rad, ili imaš to da nam pokloniš? Imam na telefonu, ali posle snimanja. Okej, okay, dogovoreno. Neko, trebao si neku skulpturu da nam poneseš, da nam pokloniš? Ne znam da vajam. Aj, molim te, sledeći put. Važi, potrudi. Da naučiš, izvajaj štopericu. Hoći. Okej. Okay. Nikola, idemo na pitanje broj 2. Treniraš neki sport? Ne. Pratiš sport? Ne. Ne. Uf. Koja je borilačka tehnika u naslovu filmske animirane serije o jednom pandi? Vreme sad. Kung fu. E, viš, ne moraš da pratiš sport da bi ovo znao. Kung fu, jesi siguran? Da. Kako se zove taj crtač film? Kung fu panda. Ma bravo, majstore, Kung fu panda. Jesi gledao Kung fu pandu? Da, kao mali. Kao mali? Da. Kao mali. Brate, izašlo prošle godine ono. Ima 4 dela, ja sam gledao ranije kao mali, mada i danas sam mali, brate, ali šta da se radi, to je šoferske tuga pregolema. Tako je. Tako. Gotivim te, Nikola, dobar si za saradnju. Ok, Kung Fu Panda, 4 animirana filma, da kažem tako, tako serija. Možda ima i raznih sad ono za novu godinu, da puste, ima rade, da. Nije ni bitno. Da li studiraš, radiš? Studiram, trenutno. Šta studiraš? Studiram ovde na Višoj u Šapcu. Super, kako ti ide? Okej, mi ide za sad. Okej. E, sad, imaš neki hobi, nešto stižeš pored toga? Igrici. Bravo, šta igraš sad? LOL. LOL! LOL, ali igraš nešto ozbiljnije, brad? Ne. Kao ne, samo LOL. Okej. Okay. Red Dead Redemption, ovo ono. A dobro, te single player igrice. Pa imaš i online! Da napraviš kao bojca, se družimo, da jašemo, brate, tamo dobro, i da pljačko. Dobro, ali LOL mi je main. Okej. Okay. Main ti je LOL, I'm sorry. Okej, okay, my brother. Najteže pitanje sad za tebe. Koje četinarsko drvo je nazvano po Josipu Pančiću? Vreme, sad. Pančićeva morika. Kako zna sve ovaj čovek, sunce mu, poljubim Nikola, jeste on morika. Zato se zove Pančićeva, on je otkrio, jer tako, tamo je bio na brdima, tare, itd. Okej. Okay. Hoćemo dalje? Pa. Svaka ti čas, vidi, nikako pitan, jednu vrstu pomoći. Samo otkriju, pucam, odmah dođe, želim u ovom maniru, brate, da do kraja. Za sad je moje ispunjeno. Znači, aj još dva pitanja pa ćemo pomoći. Okej. Okay. Okej. Okay. Slušaj ovo, Nikola. Timus je stručni naziv za koju žlezdu u ljudskom organizmu? Vreme, sad. Timus. Dobro, može pomoć ako nisi siguran. Okay. Može pomoć. Može pomoć. Koju ćemo pomoć, Nikola? Hoćeš da olakšamo, da pretražimo, da preskočimo? Da preskočimo. Dogovoreno. Baš ja medicina i ne ide, ne? Jel tako? Evo ja ću ti reći, grudna žlezda. Timus je stručni naziv za grudnu žlezdu. Nalazi se u grudima iza grudne kosti, odgovorna je za pravilno funkcionisanje imuniteta. Eto, ko nije znao, sada zna. Ja sad znam. Znači, medicina ne ide? Ne. Dobro, više nemaš pitanje iz oblasti medicine. Ali ima ovde neka revolucija koja se odigrala u Ukrajini. Pazi ovo, Nikola, pitanje je broj 5 za tebe kaže ovako. Koja boja stoji u nazivu revolucije koja se odvijala u Ukrajini 2004. i 2005. godine? Vreme sad. Može pomoć. Može pomoć. Kako želiš da ti pomognem, brate, Toni? Ako možeš ti da mi pomogneš. Da ti ja olakšam. Da. Brate moj, mogu, vidi ovo. Ja ću ti ponuditi 3 odgovora. Jedan je tačan. Znači, boja se traži. Okay. Molim te, odgovori tačno. Brate Nikola, molim te. Dakle, koja boja stoji u nazivu revolucije koja se odvijala u Ukrajini 2004. i 2005. godine? Da li je to plava, narandžasta ili purpurna? Vreme neka krene sad. Dakle, purpurna, narandžasta ili plava? Ja bih rekao da je plava. Ti bih rekao da je plava. Da li je ovo tvoj, brate, konačan odgovor? Jest. Nije, brate moj. Narandžasta, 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 narandžasta revolucija je naziv za niz protesta i političkih događaja koji su odvijali u Ukrajini krajem 2004-2005. godine, neposredno nakon drugog kruga predsjedničkih izbora na kojima je zvanično pobedio tadašnji premijer Viktor Janukovič. Zašto? Zašto, Nikola, mi ovo radiš? Želeo sam da osvojiš 13, pa i 15. I ja sam želeo, ali šta ću?
ali kako su to ova dešavanja u Ukrajini poremetila. Revolucija 2004. i 5. Narandžasta revolucija. Eto, ja nisam znao kako da ti razumijem, a nisam ni smeo, ipak je pretposlednje pitanje. Tako da ništa, Nikola, ovdje nam se druženje završava. Nadam se da ti je okej bilo moje putovanje. Brate moj, hvala ti puno što si odvojio vreme za nas. 3000 dinara tvoja zagarantovana suma, evo, dolazi u tvoje ruke. Molim te, otvori kovertu, vidi da li je sve tu. Sve je tu. Živ bio, srećno dalje, prati revolucije, gledaj filmove, malo obnovi medicinu i uživaj u životu, brate moj. Vidimo hvala se. Ti mnogo, Nikola, živ bio, drž se. Tako već. Ćao, smen. Ode mi, teo sam tu da zablejimo, malo da završimo rundu, ali ništa. Pobeže mi Nikola i ja restartujem štopericu i idem dalje. I evo nas ispred zgrade opštine Šabac, što je logično, pošto smo u Šapcu, jel? I krećemo odavde u potragu za takmičarima. E, ko će se meni pridružiti? Ko će doći, hteti, moći da se takmiči, da odgovori na pitanja, da nas ne izbegne? Jao, ja vidim nešto tu šareno, divna damo, kako mi se sviđa vaš duks. Baš ti hvala. Pa ovo je stvarno genijalno. Znate šta sad, je ovo dobro, kad imate tako lep duks, pa bolje, super je da se još malo snima. A kako može da se snimi, tako što vi učestvujete u kvizu Štoperica i mi se družimo i eto tako. Koje umeđivanje, jako loše. Može. Ja sam Uroš. Olja. Olja, drago mi je, Olja. Vrh, nisam stvarno lagao za komplemente, vrhunski ovaj duksić. Hvala. A ovaj, Olja, da li si možda ranije gledala kviz Štoperic? Jes. Jes, ti se sviđa. Super. Okej, hvala ti. Ne, super. Hvala ti, Olja, da li znaš pravila? Da. Okej, ajde čujemo. Koliko imamo rundi? Dvi. Koliko imamo pomagač u prvoj rundi? Tri. Bravo. Hoćemo neki zadatak da smislimo zajedno ili... A, jesi sportski tip? Pa jes. Jesi trenirao nekad nešto? Karate. Znači nema šale sad, bit će neki mavaši, jel to ima u... Ima. Sve da, ljudi moj! A ništa, ko se nekad bavio nekim sportom, može da nam pomogne. Dobro. Jel to okej? Kraljice, ništa, idemo k gore pa da vidimo da li ćemo naći pomagače, sportske tipove. Okej, tri lagana pitanja, mislim da će biti okej sve. Dobro. Jesi spremna? Jesam, valjda. Za klasičku dominaciju. Jesi da ja negde, mislim, prekinuo, jesi krenula nešto, ili žuriš, jel, da znam da li da ubrzam, da li ne, da li... Ne žurim. Okej. Divni gospodine, molim vas, da li želite da nam pomognete? Samo me zanima, da li ste se nekada bavili nekim sportom? Jesam. Nego kako, a da li znate kako nazivamo svedoke na građanskom i crkvenom venčanju? E, kako to? Kako ste rekli? Kumovi je tačan odgovor, divni ste, hvala puno. Sve najbolje vam želim, prijatno. Eto, pomogu nam i divni gospodine, malo pre sam čuo, nego ti se nisam obratio pažnju da nam ne bi pobego pomagača. Reče, beba je sa... Dedom. Dedom. I onda ja imam vremena. Pa imaš bebirona. Pa kako ima? 10 mjeseci. 10 mjeseci, djevojčica ili dečkić? Djevojčica. Djevojčica, kako se zove? Georgija. Georgija, lepo. Pa, čuo sam za Georgija kao za muškarca, on sredi Georgija ubiva ždafu, ali za žensko ime nisam. Stvarno. A, divno, e pa neke živa i zdrava. Vrh, onda, mislim, naravno sad neću ni ja da ovo traje 3 sata, moraš zoveš kod deteta, razumeš to sve. Tako da, ali super, divno, ko da pričuva dete. Zanima me sam da li će gospođa da nam pomogne brzo, brzinski, brzina svetlosti. Ne, ode, žurimo, svi žure, brate, molim te, pomoć jedna. Jel se bavio nekad nekim sportom? Ne, ništa, prelazim ulicu, pa ćemo naći neke sportske tipove. Šta ćemo, moramo, tako će biti. Evo, burazeri, da pitam to. Burazeri, može pomoć jedna? Ne, može. Jeste se bavili nekad nekim sportom? Već ne na crveno. Fudbal, bravo, a da vas pitam, prema izreci, koga je 3 dana dosta? Svakog gosta 3 dana dosta. Tačno, brate, svakog gosta 3 dana dosta. Živi bili, hvala na pomoći. Šti vidi na damo da nam pomognete? Ne. Gospodine divni. Deluje mi da ste se ranije bavili sportom u životu. Da li je to istina? Nije. Nije, ni malo, ništa, ni službani. Nije se nekim drugim stvarima. A kojim stvarima, kažete? Nisu dostupni tebi. A kažete, nema veze, možda budu u budućnosti. Da. U budućnosti. Teško. In the future. Future. A ćemo to da... For you, it's too late. It's too late for you. It's too late to apologize. Yes. A da vas pitam, koji grad u Srbiji je simbol trube?
koji je Vranje? Pa, da, ali ono na G. A misliš na, autentično je Vranje? Dobro. Ali gde se demonstrira, to je Guča. Guča je tačan odgovor. Hvala vam puno, divni ste, pomogli ste nam mnogo. Inače sam pomorski stvar. Jel tako? Onda vi sve znate o sportu. Hvala vam mnogo na pomoći. Sajedno 44 prelaska Atlantika. Kvaka, čast! Drago mi je, često te gledam. Hvala vam puno i hvala što ste nam pomogli i svaka vam čast. A to što nisam dobio 1000 dinara, to sad... Možete, ako ćete zagrili. Ako je to, evo, nekad je to dovoljno. Zezam se, neka, volim ja da se šalim. Jel tako? Uvijek kad vam nešto treba. Tu smo, hvala vam puno, živi bili, sve najbolje takođe. Eto, gospodin Pomorac, on nam pomože, čovek i pade nam kiša. Kada gospodin od vode priziva vodu, vidi ovo, ovo je tvoja zagarantovana suma od 3000 dinara, to niko ne može da ti uzme. Mi ćemo se prošetamo do štoperice, tako da idemo u rundu broj 2 i zanemari ovu kapnicu na mom nosu. Jer nema gde drugo da padne, štrči malo. Ajmo u rundu broj 2. Stara šabačka poslovica kaže, ko se sunca krije, bolje da ga nije, ali ko se kiše krije, on neće da pokisne. Umno, gotivno i primenljivo u svakodnevnom životu. Zato smo se, Olivera, ti i ja sklonili ovde od kiše. Je li ti okej? Okay? Jeste. Ovi kako neko toplije, prijatnije. Mm-hmm. Malo je kamernije. Ja sam navikao, znaš, tamo neki ljudi, publika, ne, ja volim kad je kamerno. Znaš, sve nekako bliskije, intimnije. Ali da li će tako biti odgovori? Vidjet ćemo. Sama je Olivera, žena majka, kraljica. Žena najgotivnijeg duksa. I male divne jedne bebice koja nam je tu. Javili smo se, zaspala je, zato je tu sad Olivera ovde da odgovara, tako da nećemo puno mi da dužimo. I samo ću te pitati, pravila druge runde, da li znaš? Znam. To. Da li treba da ponavljamo naše? Ne mora. Ne. Hoćemo odmah na pitanja. Ajde. Ajde, spremi se, molim te. I slušaj me pažljivo, Olivera. Kojom skraćenicom nazivamo četvorocifrenu lozinku platnih kartica? Vreme. Pin. Sa... Pin? Da. Ovo je tačan odgovor. Kažu da ovo treba čuvati od supruge, ko zmije noge. Da li je to istina, šta mi? Ne. Ja sam našao koga da pita. Kaži da, kaži, molim te, Olja. Okej. Okay. Šta je bolje dati, pin od telefona ili od kartice? Sve, ja mogu i kartice i telefon. Vidi, ti si gotivna, evo ga. Bum, šaka laka. Hoćemo dalje. Može. Restartujemo vreme, 20 novih sekundi za tebe tu. A da li znaš možda Olivera, prema nazivu hita muzičke grupe Plavi orkestar, bolje je biti pijan nego šta? Vreme neka krene sad. Stara. Da li ti misliš da je to tako? Pa. Možda. Možda, ovo je tačan odgovor. Bolje biti pijan nego star. A ja i moj brat Steva pevamo bolje piti vinjak nego čaj. Hoćemo... Na ovoj klonoći bolje. Tačan odgovor. Idemo dalje. Bravo, Olivera. Sviđa mi se kako razmišljaš. Hoćemo dalje. Može. Pazi ovo, Olivera. Pitanje broj 3. Za koji klub trenutno nastupa košarkaš Nemanja Nedović? Vreme za sad. Za Zvezdu. Znači, sport pratiš? Pa, znavijam za Zvezdu, tako da. Ovo je tačan odgovor. Ovo je dupli tačan odgovor. Bravo, kraljice. Eto, viš, zato što navijaš za Zvezdu, sad znaš ovaj odgovor. Da. Ali, kao ti se sve slam dog milioner u životu. Da, da. Hoćemo dalje. Može. Restartujemo vreme, novih 20 sekundi za tebe tu. Prvi set pitanja gotov. Pa je sad, Olivera. Briselski kupus je drugi naziv za koje povrće? Vreme sad. Pomoć. Šta misliš? Kao za bananu. Okay. A ne, banana je voće. Pomoć, kaži mi šta želiš. Da ti olakšam, da pretražimo ili da preskočimo? Pa, ajde olakšam. Hoću da olakšam, vraćam sekunde. Olakšaću tako što ću ponuditi vidu tri odgovora i jedan je tačan. Dobro. Da li si pravu pomoć uzela, saznaćemo uskoro. Pazi ovo. Briselski kupus je drugi naziv za koje povrće? Karfiol, prokelj, brokoli. Znači, karfiol, prokelj, brokoli. Vreme neka krene sad. Da vidimo šta nam je tu, Olivera. Karfiol, prokelj, brokoli. Prokelj. Prokelj. Da li to tvoj konačan odgovor? Jeste. A zašto baš prokelj? Liči mi. Dobro ti liči, ovo je tačan odgovor. Jeste, prokelj, kraljice.
Ovaj naziv Prokjer duguje verovanju da potiče iz okoline Brisela i Belgije, gde je i najpopularniji. Odgovor je tačan, svaka ti čast, dobro sam ti pomogao, ali ti se lepo snašla. Vraćamo sekunde, 20 novih sekundi za tebe tu i idemo na pitanje broj 5. Može? Može. Pazi ovako, Olivera. Početkom kog veka je nastao umetnički pravac ekspresionizam? Vreme sad. Ja ću pomoći. Okej, da li želiš da pretražimo ili da preskočimo? Da pretražim. Da pretražimo, rekla je Olivera Olja. Može odmah, dajte tablet. Hvala veliko. Molim te, Olivera, nađi, pogodi, pobedi. Dakle, ovako. Čekaj. Početkom kog veka je nastao umetnički pravac ekspresionizam? Ovo sam rekao kao da vodim dnevnik. Samo kad si ideš, enter. Ne znam gde je enter. Ja ga krijem. Pazi, opa, evo ga, enter. Evo ja da stisnem enter. Početkom 20. veka. Pa nemoj sad, ajde, kaži. 20. veka, ajde, šta kaže? Razvijen u Nemačkoj. Jel tako kaže? Tako kaže. Jel moguće? Kad razvijen u, šta si rekla, Nemačkoj, početkom kad? 20. veka. No, svi ti to lepo našla, tačan odgovor jeste. Početkom, evo, meni, vidi šta piše ovde. Početkom 20. veka razvijen u Nemačkoj. Sve kako je to, ti si to, meni, bravo. Ostavit ćemo, meni, ili ćemo da... Svejedno. Svejedno, aj ti kaži. Nekada tu. Nekada, u redu. Restartujemo vreme, novih 20 sekundi za tebe tu, Olivera. Peto pitanje tačno, imamo šesto pitanje, imaš preskok, tako da su velike šanse da uzmeš 13, misli samo kažeš preskačem i uzela sam 13. Dobro. Ili ako odgovoriš tačno, osvajaš 15.000 dinara. Tako da poslednje pitanje Olivera za tebe glasi ovako. Plašt levitacije i oko Agamota su dve relikvije kog strip superheroja. Vreme sad! Molim te, razmisli, molim te. Mislim, imaš preskup. Mislim da je to onaj doktor, ali ne mogu da mu se setim imena. Koji doktor? Jao, pa kako je ovo sve nekako čudno, ja ne znam šta ću da radim. Preskup. Jao, da preskočiš, ovo čudno pitanje ćeš da preskočiš. Pa da. Doktor Strange. A gledala sam skoro, ne mogu, zablokirala sam. Preskačemo, nema veze. Doktor Strange je tačan odgovor, blizu si bila, znaš, ali... Znaš, ali vreme. Potpuni odgovor, ali i vreme bi nam isteklo. Dobro što si preskočila. 13.000 dinara ide u tvoje ruke, kraljice. Dajte vam kovertu. Evo, Merkur X-Tip kaže čestitamo. Hvala. Čestitam ja. Molim te prebroj da vidimo da li je tu sve. Sve i svija. Vidimo, ne. O, tu je. Te puno mučio da brojiš, vidim. Nisi, to pravi. Svaka ti čast. Hvala. Hvala ti puno što si izdvojila vreme za nas. Izvini što smo ti uzeli vreme, da manje ćeš biti sa svojim detetom ovih pola sata, ali vidi, ima sad za pelenice ili šta već treba. Tako da, ljubi detence, u zdravlju da potrošiš novac i mi se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala. Nema na čemu, izvoli Olivera do našeg reditelja. I ovo je bila Olivera. Ljudi moji, osvojila je 13.000 dinara. Svaka čast da mi restartujemo štopericu i idemo dalje. I ovim završavamo današnje druženje. Šapčani su bili sjajni, ali vreme je da se rastajemo. Mi se pakujemo i krećemo put nekog novog grada. Epizode koje ste propustili možete pogledati na našem YouTube kanalu i obnovite malo znanje. Možda naletite baš na nas.